Socijalno preduzetništvo je naša neiskorištena šansa i socijalno preduzetništvo jeste prilika da zaposlimo teže zapošljive kategorije. U Srbiji funkcioniše nešto oko 1000 preduzeća koje možemo podvesti kao socijalno, kao preduzeće koje se bave socijalnim preduzetništvom i zapošljavaju blizu 13.000 ljudi. Međutim, nisu sve to teže zapošljive kategorije. Ministarstvo želi da, baš po uzoru i na mnogo razvijenije zemlje, uradi zakon o socijalnom preduzetništvu i iskoristi upravo ovu šansu. U Evropskoj uniji 14,5 miliona ljudi radi u preduzećima koje se bave socijalnim preduzetništvom i učestvuju sa 6,5% ukupnog zapošljavanja. Kod nas svega 0,6%. Do sada se izgleda nismo bavili organizovano i na pravi način socijalnim preduzetništvom, a ovo danas u Vranju je baš primer kako se to radi i kako se organizovano bavi socijalnim preduzetništvom. Kada imate i plastenike gde se proizvodi hrana, pa onda tu hranu predajete preduzeću koje ih proizvodi i onda preduzeće već unapred ima obezbeđen plasman. To je način da socijalno preduzetništvo zaživi u zemlji i da zaista iskoristimo ovu priliku da zaposlimo one koje je daleko teže zaposliti nego neke druge na tržištu rada. Politika ministarstva je da uvek i kroz javne nabavke i na svaki drugi način uvek favorizuje preduzeća koja su socijalno odgovorna, preduzeća koja zapošljavaju osobe sa invaliditetom, preduzeća koja pripadaju jednom sistemu. Smatramo da je to dobro i smatramo da na taj način možemo da zaposlimo mnogo više ljudi i da omogućimo da ljudi rade i da se razvijaju. Ministarstvo je krajem 2015. godine formiralo radnu grupu za izradu zakona o socijalnom preduzetništvu. Radna grupa je već u suštini završila svoj posao i sada očekujemo u novom sazivu Skupštine da nakon što prođe javnu raspravu, nakon što čitava javnost kaže šta ima i da nam sigurno dragocene primedbe, uđemo vrlo brzo u skupštinsku proceduru i socijalno preduzetništvo i socijalna preduzeća konačno regulišemo na zakonski način. On bi regulisao šta su socijalna preduzeća, na koji način se formiraju, koliko traju, na koji način mogu da stiču imovinu, na koji način imaju određene pogodnosti. Znate, suštinski problem u socijalnom preduzetništvu je kako da u isto vreme izvedete da jedno preduzeće učestvuje na tržištu, ne guši ostale, ne bude favorizovano u smislu da nekom drugom oduzme mogućnost da radi, ali i da bude na određen način zaštićeno. To se obično radi jednom favorizacijom pri određenim nabavkama, ali se to striktno vodi računa ko to može da radi, koliko dugo može da radi i na koji način raspodeljuje profit do koga će doći. I naravno, veoma važno, koga zapošljava. To je osnovno razlikovanje na početku jeste koga zapošljavate. Da li zapošljavate socijalno, da li ste socijalno odgovorni u smislu zapošljavate teže zapošljive kategorije ili to radite na neki drugi način. Dakle, po prvi put ćemo doneti zakon koji će organizovano pristupiti socijalnom preduzetništvu i zaista iskoristiti tu šansu. Italija je najuspešnija u Evropi, ona ima nekih 11.000 takvih preduzeća, ali ona to radi kroz takozvane kooperative, kroz zadruge. I to je nešto od čega možemo da učimo, od Italijana svakako, a mi imamo tradiciju socijalnog preduzetništva. Ono što smo nekada svi znali u svakom selu, u svakom gradu, postojala zadruga, da li je bila zanatska, da li je bila poljoprivredna, to smo sve veoma uspešno i efikasno uspeli da uništimo kroz godine pljačkaške privatizacije. Sad je vreme da se vratimo onome što već znamo. To je jedna od onih veoma važnih odredbi zakona o radu, potpuno inovativnih odredbi zakona o radu koje niko do sada nije imao i koja je zaista pokazala svoju svrhu i pokazala koliko zakon o radu nije na strani ni poslodavca ni radnika, već je na strani onoga kome je zaista potrebno pomoći. Platni listići su mera kojom je obračunski list koji dobijete na kraju meseca od svog poslodavca, bez obzira da li vam je platio ili nije isplatio lični dohodak, da li vam je platio ili nije isplatio platu, možete da dođete na sud bez advokata, bez skupih dokazivanja, već je platni list postao izvršni list. Dobio je status javne isprave, on se više ne dokazuje. Zahvaljujući toj meri i zahvaljujući toj meri u zakonu o radu, do 18. maja 2016. godine 4286 izvršnih sudskih sporova su na ovaj način završeni. Govorim na osnovu evidencije komore izvršitelja, koji su, dakle, završili 4286 sudskih sporova iz oblasti rada, dakle, kroz platne listiće. Na taj način je
naplaćeno 309.786.000 dinara i 2.236 radnika je naplatilo svoje zaostale plate bez da je moralo da angažuje advokata, bez da je moralo da ima bilo kakve troškove i bez da je moralo da čeka na to godinama. Dakle, kao što vidite, Zakon o radu i te kako deluje.